Gospodine predsjedniče, upravo ste završili sastanak sa predstavnicima sindikata 1. maja i ljudima koji su bili pregovarački tim i ranije u razgovorima. Znamo kakve su ingerencije opštine, koliko opština može, odnosno ne može da uradi, ali šta ste razgovarali i kakve ćete mere vi da preuzmete? Pa mi problem 1. maja znamo dosta dugo i problem je takav koji ne može se jednostavno sakrije. Ljudi su pred izborom, odnosno pred situacijom ili će se firma zatvoriti, otići u stečaj ili će se naći neko rešenje. Nažalost, to prevazilazi ingerencije i mogućnosti rešavanja opštine i nas lično. Ono što mi želimo i gde su naši pogledi uprti, to je Ministarstvo privrede. I ja sam razgovarao sa šefom kabineta Ministarstva privrede, obećano je da će u četvrtak biti sastanak u Pirotu i da će to na tom sastanku biti predstavnici menadžmenta 1. maja. Ovde je zahtev da budu i predstavnici radnika, sindikata i čućemo onda šta država namerava sa 1. maja. Do tada ja ne vidim mogućnost da mi bilo šta učinimo. Normalno je da radnici izražavaju neku vrstu protesta i da je ispred opštine, to je u centru grada, ispred opštine okruga, prolazeći kroz ulice, oni su vidljivi i državi pre svega. Ljudi misle da država ne vidi njihove probleme. Puno puta smo razgovarali sa predstavnicima države. Ja mislim da država vidi njihove probleme, ali da traži rešenje. Došao je otprilike dan D za 1. maj, ili će firma otići u stečaj, ili će se neko rešenje ponuditi. I ljudi su tražili posredništvo ka ministarstvu, dobili smo uveravanje da će do tog sastanka doći u četvrtak. Opština od prvog dana ove krize pokušava da podržava Ahkamura 1. maj. Pa mi podržavamo svakog stanovnika opštine Pirot u borbi za svoje pravo. Ljudi imaju prava da rade, ali mi izlazimo iz države koja je imala socijalističko uređenje, gde se država brinula o svakom radnom mestu. Ovo je ipak na neki način tržišna ekonomija i potpuno je normalno da neke firme i prestanu da rade, bez obzira koliko to loše zvuči, ali se ipak nadamo da će ministarstvo imati neku vrstu rešenja i ovo nije mali broj radnika u pitanju.